Dobar večer, Nemanja. Dobro večer, dobro večer. Evo nas u ponedeljkom. Kako ste? Hvala na pitanju. Dobro, kod mene to skoro uvek dobro, ne znam šta ti kažem. Da, imam jednog učenika koji uvek kada ga pitam, sad ima već 14 godina, uvek kada ga pitam kako je, on kaže, znate da sam ja uvek dobra. I onda uvek kaže da je dobro, a nekada podeli tako neki problem, ali u suštini uvek je dobro zato što je sve u životu funkcioniše kako treba, a problemi nailaze pa se rešavaju. E da, tako je. Znaš šta, to sa problemima uvek ih ima. Važno je da život ide dalje. I dobro je dokle čovek može da rešava probleme i da ne poklekne pred njima. Onda je dobro. A šta je loše? Kad život stane, kad, evo baš danas mi priča prijateljica, kaže, pala je u neku apatiju, tako. Naš. Druga se žali, opet ima probleme, ne zna kako da ih reši. I znaš šta, dokle god rešavamo tuđe probleme, i to je dobro. Jer si funkcionalan, jak da možeš svoje da nosiš, a tuđima drugima da pomažeš, i to je dobro. Meni se čini da je nepredvidivo to kada će se u životu dogoditi neki problem koji će vas oterati u disfunkcionalnost, odnosno u Jeste. nesposobnost da se sa njim iznesete. I Da. to je tajna života. A može se nekada dogoditi da se od vas očekuje da ponesete i svoje i tuđe, a ako se potrefe varijable da se i vaše i tuđi ukrste u isto vreme, onda čovek nije ni za sebe, ne može da bude ni za Ni drugoga. za drugog. Tako da to je nepredvidivost. Šta može da se reši i kako da se prevaziđe? Da li sve može da se prevaziđe? Ne može sve da se prevaziđe. I tu mi upoznajemo sami sebe stalno. Da. Kad najđe. Tu si spomenuo reč funkcionalnost. I evo, veruj mi koliko to ima 50 godina, kako ja nisam baš razumela šta to znači funkcionalni poremećaj. Znaš, sada sećam se jednom davno kada sam otišla kod lekara za uho, grlo, nos i sada ja sam, to je bio pubertet i posle puberteta moj glas se izmenio i postoje onako malo prigušen, promukao kao što vidiš i sada je. I taj lekar je kazao sve je u redu, mislim što se tiče grla nema ništa, kaže i sad moguće da je funkcionalni poremećaj. I ja do dana danas nisam razumela šta je tu funkcionalno, da li puberte, da li hormoni, da li šta se desilo i možda kako sada razumeti da je sve u redu, a da ne funkcioniše. I da li je moguće da šta je to što izaziva funkcionalne probleme? Verujem da sad u različitim granama naučnim i disciplinama gde se pojam funkcionalnost koristi, taj pojam ima različito značenje. Čak pretpostavljam da i u psihologiji i psihijatriji, koje su relativno bliske po mnogo čemu i defektologiji, funkcionalnost ne znači istu stvar. Ja bih to u pogledu, ono kada kažemo funkcionalna porodica i disfunkcionalna porodica u pedagogiji, to je isto veoma važan pojam. Kada nešto funkcioniše i ne funkcioniše sada, nešto funkcioniše u smislu da život ide dalje, ali ne funkcioniše na granicama svojih maksimalnih kapaciteta i datosti. A Znači, ima i živimo kad se. ide naopako, kao ono disfunkcionalno. To je kao porodice delikvenata i to o tome se isto priča, da je porodica disfunkcionalna, ne samo da nije funkcionalna, nego je i disfunkcionalna. Što je možda najgore. Pa da, sada ako vi niste razumeli te pojmove, onda ću teško moći ja da ih rastumačim sa svojim predznanjima, pa i Da. životnim iskustvom E, na kraju znaš krajeva. kako sam razumela sada? Baš ovih dana razmišljam, ne znam o čemu sam razgovarala i, znaš, zalivala sam baštu. I to mi je postalo jasno šta znači funkcionalno. Imam crevo, imam vodu, tu sam ja, zalivam. Ali kako vučem crevo, ono se preklopi i zatvori vodu. I ne funkcioniše. I meni je to kliknulo. Znači, konačno sam razumela, sve je tu, ali nešto se isprečilo.
i treba samo to otkloniti. Jednostavno samo okreneš crevo i ide dalje. I za usisavanje, to sam videla, kada usisavam ono crevo mi se nekad preklopi i počne da pišti. I sad naravno ne funkcioniše, moram da ga zaustavim ili se on sam zaustavi. I to je to, znači funkcionalni poremećaj može da se otkloni vrlo lako. Postoji neki kvar koji može da se Ne, ne, otkloni. Znači, ne. to je neka vrsta kvara kada se crevo preklopi. I ja sam ranije imao običaj da perem crevom, sada više nemam ni priliku ni potrebu. Ili, ne znam, usisavanje, ne hvatam ga se tako često, pošto nemam mnogo tepiha. Ali u svakom slučaju, to su ti mali problemi koje lako uočite i popravite ih. Da. Ne znam, student ima problem na fakultetu zato što je zaboravio da uzme ne znam koju knjigu, a baš mu iz nje uvek dolaze pitanja, ne iz nekih drugih. Ali postoji problem kada čovek ne može da uvidi šta mu ometa funkcionisanje, Da. znači da živi normalan život, da ima strast za svoj posao, da može da radi, da može da se lepo ophodi prema ukućanima, prijateljima, da podržava i tako dalje, da ima snage da kuva, da ima apetit, na kraju krajeva znate da se izgubi nekad i apetit. I ima druga situacija kada čoveka nešto jako muči i to je veliki problem koji ne može da prevaziđe ili ne zna kako i sve pada u vodu. Da. Nema motivacije za životom. Da. Ti si kazao da pričamo o psihoterapiji. Pa mi je Ja sam ovde, želeo. da, evo možemo to, ta ideja mi je bila oko funkcionalnosti, znači i vrste terapije. Imaš neke psihoterapijske pravce koji bi hteli da menjaju ličnost, strukturu, dok drugi rade samo na odnosima. Na primjer, u porodičnoj psihoterapiji ili porodična sistemska terapija, tamo se rade međusobni odnosi. To je ono što smeta u funkcionisanju, protoku emocija, komunikacija. I tu niko ne dira ničiju ličnost. I niko ne daje niti dijagnoze ko je kakav. Već u ponašanju, u verbalizaciji, u međusobnim odnosima, u tome gde ko sedi. Znači to što se može odvrnuti, zavrnuti kao ovo crevo, onda primetimo gde je nastao problem. I čak i transgeneracijski, na primjer, roditelji, pa roditelji roditelja, tako taj transgeneracijski prenos može biti problem kada čovek to prihvata kao sudbinu ili kao obrazac koji misli ne može da promeni, a to se može. I to je vrsta terapije. Ali koliko se odnosi, sada ste tu dotakli ta dva pitanja, strukturalni poremećaj ličnosti, struktura ličnosti i odnosi, koliko se zaista neki odnosi mogu dovesti u red i učiniti funkcionalnim ili, kako bih rekao, prihvatljivim i, pa da, prihvatljivim za sve koji su u toj porodici, u toj zajednici, ukoliko postoje kod pojedinca ili pojedinaca takvi strukturalni poremećaji koji jednostavno onemogućavaju nešto što bi se zvalo zdrava interakcija. Sad, pošto ste podelili to, postoje te dve stvari, postoje ta dva pristupa i ja se sećam da iz vaših obuka i vidim da mnoge psihoterapijske škole koje sada traju po 4 godine i tako dalje, veoma holistički pristupaju ličnosti. Znači upravo to da se ne daje dijagnoza, da čovek nije dijagnoza, da mu se pristupa kao celini i tako dalje. I to je nešto, baš se jedan pristup i zove integrativni, to je nešto što posebno meni kao nekome ko radi sa ljudima u obrazovnom smislu, ali nije klinički obrazovan, čini negde najprihvatljivijim ili nekako najbližim. Ali postoje određena stanja, možda čak to nisu klinička stanja, vi me sad ispravite, već su prosto ličnost, struktura ličnosti koja je takva kakva je, gde je zaista teško posmatrati celinu i na neki način prenebregavati nešto što je zaista prepreka za Da. normalizaciju te osobe i prema sebi i prema drugima. Dobro, to ti je dobro pitanje. Ajde da pođemo od holističkog pojma i celine ličnosti. Znači, ne svoditi ga niti na dijagnozu, niti na temperament, niti na inteligenciju, nego na njegovu celinu i njegovo funkcionisanje u sistemu kome pripada, porodičnom i društvenom bilo kom. To je jedno i pada mi na pamet
Znači, kazali smo da svaki psihoterapijski pravac je na nekom vrednostno-religijskom sistemu, pa ja gledam iz hrišćanske perspektive ili Svetog pisma ili Biblije, celokupne, ne samo novozavetnog, da ne mislimo da je hrišćanstvo samo novi zavet, ali ona rečenica i celi vaš duh, duša i telo upravo pokazuje na tu, na čoveka i njegovu ličnost kao celinu, a ne samo parcijalno, brini se samo ti o svojoj duši, a telo neka pati, to jest i treba da pati, pošto je grešno i tako dalje, to je pogrešna interpretacija. I sviđa mi se i meni holistički pristup, gde se, to je sada moderno i u medicini, jer zamisli ovo parcijalno, odeš kod ovog, pa kod onog, pa sve, čovjek ne može sam da se skupi, a kamoli da ga drugi sastave u celinu i da ga još razumeju šta je njemu. Nego mu samo kažu, znaš šta, to ti je na nervnoj bazi, idi ti kod psihologa da bi rešio ako je u delovima sve okej. Okay. Znači nešto tu ne funkcioniše, ne strukturalno, nego možda nisi dobro razmislio o tome. Tako ste se izrazili, kako ste se izrazili, pa ste rekli psihoterapijski pravci koji su utemeljeni na nečemu i religijskim učenjima. Na nečemu, na duhu, kako ste rekli, na ideji da imaju vrednosni, vrednosno. Da, Ali jer taj je religijski religija moment, povezana s vrednostima. A ti i ja znamo da su to univerzalne vrednosti ka dobru, ka zdravlju, ka poštovanju, ka ljubavi, ka empatiji. Mislim, svaka religija ima te vrednosti slobode, mira, pravde. I samo je pitanje malih razlika oko teoloških pitanja, ono, od panteizma, teizma, deizma, znaš, već i ateizma, ali i ateizam ima svoj vrednostni sistem. Dakle, i mi ga računamo kao neku vrstu verovanja. I u okviru toga ovozemaljski život se ceni prema tim univerzalnim vrednostima. Ako nisu, onda je to ono anti-dis ili već kako god da ga nazovemo, nije životno. A psihoterapija i religija su proživotne. Dakle, trude se da život dovedu u normalu i funkcionisanje, a ne da ga unište i potkopaju i zakopaju. Mislim, dobro ide. Da, ali vrednostni sistem možemo imati i bez religijskog sistema, jer mi kada govorimo uopšte o tim vrednostima koje ste sada pobrojavali, one mogu potpuno da se posmatraju izvan religijskih sistema. Čak možda u okviru nekih religijskih sistema mogu da budu isputavani. Na primjer, ako posmatramo ideju slobode, slobodnog izražavanja i tako dalje, možda hrišćanstvo i budizam nisu baš najbolji primjeri sputavanja, ali sada ne bih pobrojavao eventualne religije i religijske vrednostne sisteme u kojima bi to moglo da se smatra problematičnim, ideja slobode, posebno u onom smislu kako je mi danas postmoderno doživljavamo. Zato mi je ovaj religijski vrednostni sistem na neki način, ne bih rekao suvišan, ali upitan, jer evo, o tome smo isto ranije pričali, čak i kada govorimo o geštaltu, ima psihoterapeuta i psihologa i mislilaca i filozofa koji dovode vezu između, na primjer, budističkog religijskog sistema i geštalta, pa neki idu toliko daleko pa kažu ne, pa ovo prethodi geštaltu, a ipak je geštalt potekao od strane nekoga koji je bio obrazovan da se bavi psihoterapijskim i psihološkim i psihoanalitičkim pristupima. Pa ima tu preklapanja. Sada je pitanje citiranja izvora i prepoznavanja. Možda neko prepoznaje sličnosti i neke stvari mogu biti u korelaciji povezane, a da ne proizele za jedne iz drugih. Naprimer, to je ono klasičan primer broj cipela i inteligencija. Nema nikakve veze, ali postoji statistička korelacija jednostavno zbog uzrasta i eto. Tako i u tome što se tiče religije, i ti si to spomenuo, pitanje slobode. Ja bih rekla da svaka religija daje slobodu čoveku i pravo da bira, ali postoje zloupotrebe religije i straha. I straha da sada kao ajde bolje da mi čoveka, da ga sprečimo da ne učini neko nešto što ne valja, možda i on sam ne zna, pa eto da mu pomognemo, onda mi ga štitimo. Ali
kad tad taj čovek se oslobodi ako to želi. Ako ne želi, onda će biti poslušan zato što nije spreman da preuzme odgovornost. I ja ne bih tu okrivila religiju, jer religija ima smisao po svojoj terminologiji, što znači povezati. Eto vidiš, religija povezuje ljude međusobno i kaže ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. I to je povezivanje putem ljubavi. Religija povezuje čoveka i sa tradicijom, porodicom, poreklom. Eto, imaš svoje roditelje, poštuj oca i majku, pa onda oni poštovali svoje, pa tako ide do Boga. Poštuj Boga koji je tvorac. A ako imamo mi roditelje, verovatno postoji neki prvi prauzrok svega. I ka tome se ide ka povezivanju i zajedništvu, što religija treba da ponudi. Ima moć u tome da mi u sociologiji kažemo to je funkcija integracije. Ako religija ne vrši funkciju integracije ljudi u zajednicu, onda ona je, postaje disfunkcionalna. Onda ona, ako dovodi do dezintegracije, znači do problema, do rasparčavanja, do atomizacije, onda ona je, nije, izgubila je svoju funkcionalnost usled nečega. E sad šta je? To treba pronaći. Naravno da postoje razlozi, ali ne možemo okriviti religiju celu zbog problema koje je neko u njoj naneo njenom imenu. Kao, evo, neko dete što ti kažeš u nekoj porodici je po svojoj strukturi ličnosti, po rođenju ima ili patologiju ili neki defekt ili neki problem i sada to dete daje pečat toj porodici. I pitanje je kako porodica da funkcioniše s tim detetom koji ima taj problem, koji god da jeste, a da je devijantno ili da odstupa od normale ili da se ne uklapa u kulturni kontekst i to je moguće. I opet je pitanje na primjer, ako postoje deca sa Downovim sindromom, etičko pitanje je kada se otkrije putem genetskog ispitivanja krvi ili putem ovog ultrazvuka i kako već ima trudnoća, da li da se prekine trudnoća i da se izvrši abortus i u kom periodu. I znam, evo baš sam čitala jedan diplomski rad na teologiji, radio je mladić koji je u diplomskom radu ispitivao i veštačku oplodnju i ispitivanje da li je dete zdravo ili nije i da li su to etička pitanja. Dakle, sve je to moguće ispitati. I sada kada neko odluči ipak da rodi takvo dete, jer smatra da je ubijanje i odstranjivanje, eto, da ne bismo imali takvo dete, e sad oni koji ga dobiju, njihova očekivanja i njihova, rekla bih možda, eto, sudbina je u tome da nauče šta je bezuslovna ljubav. Jer takvo dete odbaciti i očekivati od njega ne znam šta, što ono ne može da pruži, je vrsta nasilja. I opet druge patologije, ali ti ljudi, ti roditelji imaju priliku da se nauče bezuslovnoj ljubavi. I kamo sreće da tu ljubav, takvu ljubav imaju svi roditelji prema svojoj deci, onda ta deca ne bi imala problema, a niti porodica. Jer prihvatiti ono što jeste je mudro života. E sada šta raditi s tim što jeste? Kako ga dovesti do savršenstva vlastitog bića? E, to je ljubav, to je izgradnja. Recimo, mi nasleđujemo različite temperamente i sad zato što je neko kolerik i što besni svaki dan i plane, pa posle i ne zna zašto se ljutio, a onaj flegmatik pored njega mesecima neće da ga vidi. Znači, to su pitanja temperamenta. I ne možeš ti sada od kolerika da tražiš da ti bude kao flegmatik ili da piše pesme. Ta, to je suvišno očekivati, ali ako ti je dete takvo, ili ako si ušao u brak sa osobom koja je sasvim suprotna od tebe, tu si da se učiš strpljenju, a onda se smiri, znači ima nešto, funkcioniše. Da. Jednom sam prevodio jednog lekara koji je
knjigu jednog lekara koji je lekar i pastor i onda je on spojio lekarije po obrazovanju i teologije po obrazovanju, pa se ne znam do koje godine života bavio isključivo medicinom, a onda je u jednom momentu odlučio da postane isključivo pastor i sveštenik i onda je u jednoj od svojih knjiga koje je pisao za pripadnike svoje zajednice, u pitanju je nije Britanac poreklom, ali je britanski pastor, govorio, ne znam koliko je tih temperamenata, karaktera podelio, sada naravno i savremena psihologija se tu dodatno razvija, pa je onda govorio o tome ko je sa kim kompatibilan, ko sa kim nije kompatibilan, znate, nekada nisu čak isti karakteri baš kompatibilni da budu jedni sa drugima, pa kao ako se već desilo da su se tako našli i tako zavoleli, šta ko kod koga treba da obrati pažnju. To je bio jako, jako zanimljiv rad pre jedno 3,5 godine, mislim da sam to čitao. Ali ono što me zanima, na primjer, ako govorimo o psihoterapijskim sistemima i školama, da li biste možda izdvojili vi neke ili kada radite porodičnu terapiju na koje se oslanjate, ako sad ne moramo taksativno kao na ispitu da nabrajamo jednu po jednu, pa koju je osnovao, pa šta radi. Recimo, meni je psihodramski pristup najdosadnije. Ja sam prošao kroz neke programe i tih razmena, ali meni se to ne dopada zato što zahteva u jednom momentu, ja mislim, otvaranje koje je tipu karaktera kao što sam ja zaista veoma teško pred grupom koju ne poznaje dovoljno. I bilo kakav vid grupnih radionica, mislim da je tipu karaktera kao što sam ja problematičan. To je jedan psihodrama kao jedan vid. Sad ne znam da li vi imate i koja još iskustva i možda šta biste izdvojili tu. Pa vidiš, to Ćemo zavisi se. od tipa ličnosti koju će izabrati. Ti nisi spreman da se pred grupom, pa i koliko god da ti je bliska, da svoje slabosti ili neke probleme izneseš, ja još tamo posla i emocije ili da plačeš ili da ne znam šta. Pred Da, drugima prisustvovao sam tome, oprosti što vas da. prekidam, prisustvovao sam tome i pomislio sam, jedna devojka se rasplakala i to je bila takva eksplozija emocija. Mislim, naravno, kada ne poznajete nekoga dovoljno, ne možete ni možda emotivno da doživite tu osobu kao neko koga znate, pa vam plače neko koga znate i za koga imate emocije. Ali meni je to bilo potpuno čudno. Da. Sad sam vas prekinuo, oprostite. Da. Eto, to je zanimljivo. Ajde sada da malo to prodiskutujemo. Postoji dakle individualna terapija, to je u četiri oka terapeut i klijent. I to su one knjige iza zatvorenih vrata. Kada nekome ima i ona serija na terapiji, isto je prikazana individualna terapija. I tu se više očekuje od terapeuta da on sluša, da on prepozna, da on bude taj koji ima empatiju i koji može da razume i da uputi i tako dalje, to jest da pomogne nekome da dođe sam do rešenja svog problema. Samo je tu pitanje sada, svi ovi terapijski pravci imaju te različite oblike od individualne. Imamo bračnu terapiju, gde bračni par dolazi i terapeut je tu. Onda imamo porodičnu terapiju, gde su porodica šira, može da se uključe i transgeneracijski, ako nisu tu prisutni, onda se crta genogram, gde se u porodičnoj gleda porodično stablo jednog i drugog, pa ko su oni, pa koje poruke su dali i tako dalje, da li ima nešto nasledno, ili genetski ili epigenetski, ali se o tome priča. I ta porodica ima neku svoju istoriju zajedničku, međusobno preplitanje i to je malo različito od grupne terapije. To što ti kažeš, u grupnoj terapiji su ljudi koji su se sreli, ali nije baš kao u autobusu da niko nikog ne zna, nego je to mala uža grupa gde obično imaju sličnu simptomatologiju, sličnu patologiju možda. Naprimer, na Institutu za mentalno zdravlje postoje terapijske zajednice. To su grupe. Ima grupa za neuroze, depresivni i psihotični i tako dalje. I ti ljudi tamo su u grupi i tu je terapeut s njima. I moguće je, sad je pitanje ovako,
Znači, kolika je uloga terapeuta uopšte u pomoći ljudima koji imaju probleme i dijagnoze? U grupnoj terapiji međusobno pomažu oni jedni drugima ili već to zajedništvo. Mnogo puta se na Institutu za mentalno zdravlje ljudi sretnu, prepoznaju i zbliže i onda jedno drugome postanu terapeut. Ima jedna lepa emisija, snimili su jedan par i u Bosni i Hercegovini. To sam sa Stevom Lapčevićem pričala, on je njih pratio. Nekoliko puta su ih snimili. Emisija nosi naslov Upoznali smo se na psihijatriji. I oni su se tamo, kako jedno drugome, ona njemu, htela da ugodi. Prepoznala ga je ona njega, on nju, kao osobu s kojom se može zbližiti. I za mesec dana boravka zajedničkog na psihijatriji, on je poželeo da nju vodi kući i kazao je, da li ti hoćeš da ideš sa mnom kući? A ona je kazala, hoću, samo ako nećeš da me biješ. Jer je imala nasilnog muža, imala je decu i trpela je batine i pobegla je na psihijatriju da se spasi. Znači, nije imala dijagnozu, nije žena bila bolesna, ali je bila napaćena od nasilja a i on isto, on je fizički imao, ne znam, neke probleme, da li s plućima, i onda je i on tražio, pošto nije imao mogućnost da radi od bolesti, i on je tražio da ode na psihijatriju da se malo odmori, znaš, kao ono, da ode na odmor malo. I tamo su se sreli i upoznali, već 6 godina žive zajedno u toj njegovoj kući koja je kakva jeste, pored reke gde se rodio, i oni funkcionišu, oni jedno drugome pomažu, oni se vole, njima je divno, znači nikakve terapije im više nisu potrebne jer su pronašli jedno drugome. Tako da čovek čoveku može da pomogne bez obzira na diplomu i edukaciju, ako ima saosećanje i ako prepozna i ume da bude dobar prema drugom čoveku. I da, i zato u Sad. tim grupnim terapijama je pomoć, tu ništa terapeut mnogo ne radi. Evo Franz Rupert, njegovu knjigu, znaš da smo radili, on se bavi terapijom traume. To je najteža terapija, jer svi koji su doživeli traumu, to nije ni malo lako njima da nose, a nije lako ni drugima da to slušaju. I u toj vrsti terapije, kao u psihodrami, neko drugi preuzme njihovo ja, njihove roditelje, one koji su ih traumatizirali na koji god način, i taj drugi mora u negativnoj ulozi da se ponaša, da pokaže, da izgovori reči koje je taj traumatizovan nekad čuo i sada ih ponovo čuje. I ja kažem, koliko ti koji ulaze u rezonancu, to znači ušli u rezonancu i on nema pojma šta mu se događa. Otkud sad meni mučnina, otkud sada ja osjećam ovo što osjećam u toj ulozi. I pitanje je da li je to od mene što ja osjećam ili je to od rezonance tvojih osjećanja koja si ti nekad imao. I to je neverovatno moćno da izazove emocije i to treba podneti. I onaj koji je traumatizovan u detinjstvu, još odbačen, maltretiran, dobio batine i tako dalje. I onaj ko to sada rezonira u toj terapiji. I posle toga treba izaći naravno iz uloge, treba se vratiti sebi, odbolovati to što se dogodilo i eto grupa negde pomaže to. Samo mi tu ostaje nejasan taj moment da onaj koji je istraumatizovan i sada čuje nešto što je već čuo od nekoga drugog, Da. to preslušavanje tog istog momenta je nešto što mi ostaje nejasno, lekovitost toga. Da, u čemu je tu lekovitost? To je sad stvar jezika. Znaš, tu je stvar u pokazivanju emocija. Dakle, tu nema ništa od toga, stidim se, neću. Tu brizne u plač, tu se grči, tu pada, tu se muči i on i svi oni. Znači, u tom trenutku, onaj film Plakaću sutra,
ako si čuo za njega, tu je pokazano to kada je majka zabranila detetu da plače. Idemo sada na audiciju, kazala je mama budućoj glumici, i sada nema plakanja, plakaćeš sutra. I onda su otišli tako dalje, devojčica je postala glumica u odraslom dobu, ali postala je alkoholičarka i onda se lečila i snimljen je film po tome. Ali znači ta zakočena emocija, to je disfunkcionalnost, to je to preklopljeno crevo i više ne ide voda. Ona više ne može da plače, ona je svoju suzu zaustavila i na ovoj terapiji ona počinje da plače. I tu plače, i tu isplače i onda se oslobodi, mislim, to počne da funkcioniše, imam pravo da plačem i posle toga računa se, eto, uspelo je, ljudi su joj pomogli da otplače svoje detinjstvo i da kaže u redu, evo ja sada volim sebe, mislila sam da me majka mrzi i tako dalje i ja nju, a evo od sada sam to prihvatila. Eto, to je to. Ovde ste me samo potakli, pošto u svemu ovome što ste ispričali u poslednjih nekoliko minuta, baš sam se setio jedne prijateljice, relativno bliske prijateljice, apropo ove serije koju ste pominjali kada je pobegao čovek u bolnicu da se odmori od svega. Ja imam jednu prijateljicu koja mi je upravo takvo iskustvo pre jedno dve godine, možda tri, poverila da je otišla u jednu od bolnica i kaže jako je prijelo i išla je nekoliko dana za redom, posle se sastajala, sada nisam siguran u ovom trenutku da li sa psihijatrom ili sa psihoterapeutom, ali je tako praktikovala taj odlazak, a ovako zvanično nema, da kažemo, ni jedno oboljenje, neko recimo psihotično ili neko za koje su čak potrebne i teže medikacije i sve ostalo. A ovo da čuje rečenice koje su strašne, nedavno mi je jedan učenik rekao da ga to strašno pogađa, sada je već tinejdžer, ima 14 godina, neke rečenice koje mu njegova majka upućuje. Kada kaže, evo, ne znam, kada je u grupi sa nekim drugarima i onda kaže mu majka, evo, on je dobar u tome, on je dobar u tome, on je dobar u tome, a u čemu si ti dobar? I taj način kako on oponaša svoju majku kada to priča, inače je iz izuzetno imućne porodice i u svemu je perfektan. Znači i u školi i u vanškolskim aktivnostima jeste malo onako introvertan i malo se teže povezuje sa drugom decom, iako ima potrebu za time, ali taj način koliko njega stravično pogađaju te reči je nešto što mi je relativno nedavno poverio i mene je to na lekciji potpuno iznenadilo, jer je potpuno jedan onako profil savršenog deteta. Tako da možda jednog dana kada te reči bude čuo u nekoj grupnoj terapiji će mu pomoći da, Da, ako se one ne prevaziđu lepo. sada kao trauma, da. Da. A, uvek to boli, samo sve manje boli i nekako je to. Ja mislim, svi ljudi na ovom svetu imaju neku traumu, pošto život nije savršen i da je svima nama potrebno da otplačemo neke nepravde i povrede. Pa možda zato i gledamo filmove, pa i tad To mi se plačemo. nedavno, da, to mi se tad, a to mi se jako nedavno rodilo kao ideja, da uopšte taj pokušaj da se, ne znam, stvori nekakvo savršeno okruženje bez traumatiziranja i ne znam i od čega, kao neka utopija, to je religija. Religije su utopije, to ne postoji. Znači svako od nas, čak nešto ni ne mora biti traumatsko iskustvo, ali mi možemo na njega da odreagujemo tako da ono za nas bude trauma. I sada se ja mogu vratiti u svoje detinjstvo koliko je moj otac volao da me vodi, to se zvalo mlekoteka, a to je bila diskoteka za decu negde u centru grada. Znači kao diskoteka, ali sa dečijim pesmama i tako dalje. Meni je to bilo stravično traumatsko iskustvo, jer bi roditelji sedeli negde, a deca bi morala da izlaze na podijum i da igraju. I onda su mene roditelji motivisali da ako budem dobar i odem i ne znam nija šta, onda ću ne znam dobiti ne znam šta i tako dalje. Ali to je trajalo vrlo kratko, pošto su shvatili da nisam za to. Eto, to je jedna tako divna stvar koju roditelj priušti svom detetu, znači odvoji svoje vreme, ne znam, uzme slobodni dan da bi išao u posebnu diskoteku za decu koja je kao sad ove igraonice, a meni je to evo sad nešto što pamtim, ne pamtim ni lokaciju ni ništa, ali pamtim taj naziv. Tako da vi ne možete sada u tom smislu i da tražite neki savršeni život bez trauma, svi imamo neku, nekog može da istraumatizuje sada, ne znam, insekt ovde ili tako, tako da mi se dopada to zapažanje. Pa
Još jedno pitanje, možda evo nekoliko minuta za kraj. Da li vi mislite da je psihoterapija za svakoga, to jest da nam sada svima treba? Jer opet živimo u tom tako nekom postmodernom periodu. I ja se sećam jednog vremena još kada sam bio student, kada su life coachevi bili izuzetno popularni, pa se to naravno napravila razlika i gradacija šta je life coach, a šta je psihoterapeut, koja znanja, koje kvalifikacije treba da ima neko ko se bavi psihoterapijom i naravno postoje ljudi koji se tome opiru, neko se opire zato što misli mu ne treba, neko se opire zato što nije svestan realnosti. Da li je to nešto što bi trebalo da bude kao trčanje ujutro? Aha. Pa, ja sam najviše za spontanu terapiju. To je onaj s kim živiš, da tu odmah na licu mesta rešiš, a ne da tamo neko ko je nedužan i nema nikakve veze s tim mora da sve to proživljava s tobom. Znači, ko te zgazi na nogu, odmah s njim rešiš taj problem. Ako ti neko nanese traumu, kažeš mu odmah, odupreš se, a ne da trpiš ceo život i da se naučiš tome. Sad, problem je to, uvek je problem s detinjstvom, kad je dete malo pa ne može, onda je bespomoćno i misli da to tako treba. Te kasnije sazna, pa kasnije dođu, dete voli svoje roditelje i šta god roditelj da radi, ono to ne doživljava tada odmah kao traumu, nego kasnije kada odraste i kad nauči život kakav jeste i šta je okej, a šta nije, onda počinje da traži lečenje svoje duše. Da, to je problem. Meni se čini da mi možemo biti istraumatizovani nečim od nekim postupkom nekog drugog koji u svojoj namjeri nije upućen sa time da nas traumatizuje i koji ta druga osoba zapravo uopšte ne razume pogrešnost toga ili pak na koji način mi na to reagujemo. Kako možemo rešavati, to je kao da objašnjavamo nekome nešto ili da tražimo od nekoga da razume nešto što ta jednostavno nema sposobnost da razume. I sada ta sposobnost nerazumevanja može da bude na različitim nivoima mentalne predispozicije, kognitivne inteligencije, mentalno stanje, karakter i tako dalje, zbog kojih neko jednostavno nije u stanju da razume zašto neke stvari nas traumatizuju u odnosu sa tom osobom. Pa, eto i škola može neka, ima ona jedna knjiga Škola kao bolest, isto koliko je nastavnika traumatizovalo učenike na različite načine, ne samo ocenama, nego i pogrdnim rečima i kvalifikacijama. I to sve nije inkluzivno i nije, kako bismo ono rekli, nije ni dobronamerno. Pa sada i pitanje te istine, znači nije problem kakav je čovek, nego kakav je odnos prema tom čoveku. Da li je prihvatajući, da li je uz razumevanje, da li je uz poštovanje. I ako čovek stalno nailazi na odbacivanje i da misli da s njim nešto nije u redu, onda dolazi do te depresije i do samo neprihvatanja samoga sebe, što se ugrađuje slika o sebi. I u psihičko zdravlje, dakle imati zdravu dušu znači biti voljen. Svi koji su odbačeni imaju različite probleme, ali to nije prijatno stanje, jer kada drugi odbacuju, onda pa čovjek počne sam sebe da odbacuje do jednog trenutka kada shvati da ajde ako su drugi ne moram i ja, pa se udruži sam sa sobom, a ne protiv sebe. I to je terapija. Da. Dobro, Nemanja, evo malo smo se ispričali, pa se vidimo sledećeg ponedeljka. Može zdravo. Vidimo se, profesorka, vidimo se. Prijetno, laku noć. Prijetno.